Ja se nadam da će ovo biti jedna uspešna sezona Partizana i da će Partizan napraviti određene uspehe, da ćemo probati da se kvalifikujemo u Ligu šampiona, da osvojimo domaće prvenstvo i kup. I ja se nadam, s druge strane, ja ću se truditi da svojim igrama i ponašanjem budem deo tog kolektiva.